Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Za danas ćemo vam spremiti jednu brzu pitu u slučaju da vam se najave gosti koji nisu bili planirani, pa eto možete to da im napravite. Veoma je ukusno, tako da nadam se da ćete uživati. Idemo. Za početak ćemo prvo napraviti preliv. Idu 2 jaja. Ulje. I jogurt. To umutimo i odložimo sa strane dok napravimo fil. Umutili smo preliv, sad ćemo to da odložimo sa strane i da napravimo fil. Što se tiče fila, ide samo slani sir, ja sam uzela sjenički sir i jedno jaje. Znači ništa više u fil ne ide, pošto imamo onaj preliv. Prvo ćemo malo da iznječimo ovaj sir, da ga usitnimo i onda ćemo dodati jaje. Vi ako ne volite slani sir, stavite mladi. Uzet ćemo 2 kore, pošto su tanke, i staviti 3 do 4 kašike premaza. Lepo to sve razmažete preko kora. I onda kore udvostručimo ovako, odnosno preklopimo i stavljamo fil. Fil se stavlja na ivicu. Jo, kakav ustah. Pošto ćemo posle da rolamo. To lepo raspodelite. I urolate. Kad urolate, prebacite u tepsiju. Sa ostatkom ovog preliva što je ostao, premazat ćemo ove jufkice da budu sočne. Odozgo ćemo posuti malo susano. I onda staviti u redu na 180 stepeni dok ne porumeni.
kao što vidite, naša brza pita je gotova. Izgleda stvarno fantastično. Nadam se da vam se dopala, da ćete je praviti i da ćete uživati kao što smo mi uživali. I naravno podržite nas kao i uvek. Ćao!